Svi u porodici imamo sve. Znači, koliko god, to je isto jedno, da kažemo, oslobađajuće ljudsko iskustvo, da, ma ne, moja porodica je divna ili nema tih problema, bukvalno, možda nemate sad na prvoj generaciji, na drugoj, trećoj, petoj, već imate i ubistva, i abortuse, i inceste, i, da kažemo, silovanja, i razne druge, čedomorstvo, mislim, jako puno, puno tih stvari koje zapravo nisu viđene, možda ne na ovoj generaciji, ali sigurno unazad nekoliko generacija. Mm-hmm. Istočnik. Dobrodošli u novu epizodu Istočnika, moje ime je Marko. Preko puta mene, draga gošća, profesor kineskog jezika i sistemski porodični konstelator Svetlana Čučković. Dobrodošli. Hvala ti što smo se našli da se malo podružimo i popričamo. Podružili smo se malo, ovde je bilo problema sa kamerama i to, pa smo pričali o astrologiji. A ja ću odmah kažem da ti poznaješ i astrologiju u nekoj meri, zahvaljujući nekoj porodičnoj priči, sticam okolnosti, je li tako? Da. I pa Merkur kvadratura, pa smo pričali zašto se sve kvari oko mene. Pa Yi Jing, pa šta smo još rekli, Tai Chi, pa čak i, ono što u narodu zovu nameštanje kostiju. Da. Ja moram to sve da kažem sad na početku. Ali ćemo se danas najviše zabaviti tim sistemskim i porodičnim konstelacijama. I za one koji ne znaju, nisu čuli za to iz sistemske konstelacije, šta je zapravo to i ko je tvorac tog sistema, metoda? A tvorac porodične konstelacije ili i sistemske konstelacije je Bert Hellinger. On je, da kažem, bio prvenstveno psiholog, pedagog, jedno vreme čak bio i sveštenik, otišao u Afriku, da kažemo, u pleme Zulu, da sa njima, jel, obrađuje, da kažemo, našu zapadnu religiju, međutim, tamo se susreo sa njihovim učenjima i sa njihovim načinima na koje oni rešavaju, da kažemo, plemenski te konflikte, mada opet kad kažemo plemenski, onda to zvuči kao nešto nazadno, ali zapravo tu je, se vidi, da kažemo, to učestvovanje na neki način u životu, odnosno koliko je, da kažemo, svet oko nas dinamičan i tu je uočio ta polja. Jedna od najvažnijih rečenica koju mi koristimo u sistemskim konstelacijama i porodičnim jeste ja te vidim, a to na jeziku Zulu plemena kažu sakubona i pozdrav, to je u stvari njihov pozdrav, znači i ja tebe vidim. Tako da, kao što imamo u onom pomenutom filmu, ovaj Avatar, ne znam da li si gledao ovaj drugi da, deo, ovaj, tako da je to njihov pozdrav i mi često to koristimo u sistemskim i porodičnim konstelacijama kada nešto vidimo. Tako da je on tu integrisao razne terapeutske tehnike, kao što su recimo terapija primarnog krika, terapija zagrljaja, neolingvističko programiranje, geštalt, provokativna terapija, znači tu je na neki način koristio razne druge terapije da bi taj zapravo metod, da bi nastao metod kakav imamo danas, odnosno to što mi zovemo sistemske ili porodične konstelacije. I to je nešto što se, verovatno, pretpostavljam su gledaoci sa ovog kanala čuli za to u velikom broju, i to je nešto što, evo, ja nisam imao priliku da prisustvujem nekoj, kako se to kaže, seansi ili nekoj radionici da. Ali to se radi u grupama. Mislim, to, može kako individualno, kažu? Može i u grupama. Uh-huh. A individualno, znači, se radi tako što za predstavnike onda imate markere, odnosno imate stolice, figure, jastuke, a kad je grupa, onda su to drugi ljudi, odnosno predstavnici. Na čemu je zasnovano to? Mislim, rekla si istorijat kako je on došao, Hellinger, do toga i kako je vaspostavio to, inspirisan tim odlaskom u Afriku, i rekla si da se bavio svim tim čime se bavio, još plus sveštenik jedno vreme, kako kažeš. Da, on je izašao iz te, da kažemo, svešteničke odore, kao što sam kaže, jer je na neki način, odnosno pisao o tome da je zapravo religiju kakvu takvu je izučavao, prevazišao i da mu ona nije dala, da kažemo, odgovore za kojim je tragao. Uh-huh. I zbog čega su korisne? Zapravo, šta
da se obratimo savremenom čoveku koji živi, na primjer, u Beogradu, u gradu, šta je blagodat koju može da ima čovek pohađajući, nakon pohađanja, recimo, radionica sistemskih i porodičnih konstelacija? Šta se tamo radi u praktičnom smislu? U praktičnom smislu vi se prijavite za rad, imate neku određenu temu, tema ili rad je jedna te ista stvar, imate, da kažemo, vruću stolicu i onda na toj stolici postavite vašu temu. Ako je grupa, onda mi tu izaberete predstavnike za vašu ličnu temu, koja, recimo, može da bude apsolutno bilo šta, od vašeg ličnog osjećaja u telu, imam anksioznost, strahovi, ljutnja, odnosi, porodični odnosi, odnosi na kraju krajeva i prema društvu, odnosi, biznis konstelacije, znači bilo koja stvar koja vas trenutno, da kažemo, tišti i koja na neki način vas muči. Ili može da se postavi nešto da ne možete da se odlučite između dva posla, ili tri posla, ili uopšte, da kažemo, nešto što vam je tema, nešto što je aktuelna tema u vašem životu, jer za to kažemo da onda imamo najviše, da kažemo, najviše energije da s tim možemo da radimo. I onda šta, ako je grupna terapija, ljudi se, recimo, pozabavaju jednom temom. Recimo, ja sam taj koji dolazim sa pitanjem, ne kažem problemom. Da, pitanje ili problem. Pitanje, da. I onda šta, biraju se uloge? Da, biraju se uloge s time što zbog, da kažemo, boljeg pregleda u situaciju, najbolje da oni ne znaju šta su. I onda na taj način direktno stupamo u kontakt sa tim nesvesnim našim delovima i onda iz toga zapravo vidimo te odnose. Jer u sistemskim porodičnim konstelacijama su najvažniji odnosi, jer određeni odnosi, da kažemo, ako energija ide od pretka ka potomku, ako se na nivou, da kažemo, predaka desila neka, možda bude kolektivna tragedija kao što je rat ili kao što je zemljotres ili kao što su poplave, ili neka lična tragedija, da kažemo, ubistvo, bilo šta od tih trauma koje su nastale, one na neki način blokiraju taj protok naše životne energije do potomka. I onda imate potomka koji je zapravo u toj, pričali smo, u identifikaciji sa određenim pretkom i, da kažemo, protok te energije životne gde bi on trebao da život nosi dalje, zapravo mu je na neki način onemogućen. Mm-hmm. I to je ono, da kažemo, zavrnuta nam je ta slavina i zapravo tu se otvaramo, koliko god to nama čudno zvučalo, ali otvara se kapacitet za primanje. Zato što mi imamo kapacitet za davanje, mi ćemo lako da damo i detetu i prijatelju i tako dalje, ali nam je jako teško da primimo. Neko, vrlo često je to je onako baš u našem narodu, kao kad ti neko nudi bilo šta, ti kažeš jao nemoj, molim te ili tako. Znači, treba da se otvorimo za primanje, u stvari da bismo mogli to dalje da šaljemo. A kažeš, kod nas, u našem narodu, je to problematično. Pa dobro, primanje. To ja sad radim, da kažem, najviše sa našim ljudima. A to si, ali vjerovatno je i na to tvoj nekom. Tvoj utisak, ili tako da je, to je neki arhetip naš kao problem sa tim prijemom. Pa da, energije, sa primanjem bilo čega, komplimenta, poklona, lepog ponašanja, bilo čega, nama je uvek lakše da kažemo da damo nego da uzmemo. A to uzimanje se upravo dešava od roditelja. I onda ako vi imate problem sa vašim roditeljem, zapravo i ne možete da, kako da kažem, ne možete da uzmete tu životnu energiju i da je nosite dalje, zato što su, bez obzira na to kakvi su vaši roditelji, da li je otac bio ovako, da li je majka bila ovako, znači, nego je bitno da se ispoštuje njihovo davanje života, jer su samo to mogli roditelji da vam daju. Niko drugi. U ovom fizičkom smislu. Znači oni su jedini roditelji koji su mogli da vam daju život. I to je to. Mm-hmm. Mislim, bez drugih, da kažemo, varijanti. Inače nas ne bi bilo. Mislim, ovakvi kakvi Tako da to je, da kažemo, najveća zahvalnost. Treba da dođemo na to mesto, zahvalnost na životu koju smo dobili. Da, razumeo sam te. Dakle, neki problem koji imamo u blokadi protoka, dotoka ka nama te energije, možemo da lečimo ili da rešavamo putem
porodičnih konstelacija, sistemskih konstelacija. Ili da. Šta, da lociramo problem, jel? I da lociramo problem je već, mi u porodičnim konstelacijama i sistemskim tražimo kapacitet za isceljivanje, ne tražimo mi krivce. Da li je moj otac uradio to, da li je moja majka, baba, deda, prababa, ko je koga ubio, ko je šta spalio i tako dalje, nego tražimo kapacitet za isceljivanje i bitno je da se dobije to mesto, što si spomenuo, znači da dobijemo svoje mesto. Onog momenta kad dobijemo svoje mesto, onda energija možda teče, jer je ona locirana. Mm-hmm. Mesto gde, u tom rasporedu? Tako je, u tom rasporedu, da. Znači, mi tu igramo neke, da kažemo, arhetipske uloge, majka, otac, dete, unuk, drugarica, terapeut, razne, znači da se to mesto označi, onda na taj način energija može da teče. Mm-hmm. Do nas. Šta mi je zanimljivo, recimo, kuriozitet jedan, sad ja zamišljam kako to, bio sam na raznoraznim nekim radionicama, mm-hmm, na tom orderu, popularno nazvano Order, da, of Love, je li tako? Da, poredak ljubavi. Poredak ljubavi, nisam nikad pohađao to, ali je zanimljiva priča da se te uloge, onako intuitivno ljudi uđu u uloge, se nekako prepoznaju ljudi, mislim, prepoznaju sa tim ulogama. Da. Kao, eto, sami od sebe izaberu energetski ono što ispadne kao u toj nekoj priči, tretiranju nekog problema i teme, mm-hmm, ono kao baš, evo, super, izabraju pravu ulogu, jel? jeste, i uvek biramo, recimo, predstavnike za nešto sa čim i taj predstavnik koga smo izabrali ima problem, odnosno u većini slučajeva, vrlo mm-hmm često dolazi do tog sinhroniciteta i preklapanja tih informacija ili sličnih sudbina i priča. I onda na neki način ljudi koji učestvuju, ne moraju da rade svoje radove, mogu da odrade, da kažemo, deo ili u potpunosti svoju, da kažemo, temu kroz tuđe uloge. I ono što mene u stvari fascinira i zašto volim poredak, a to je taj osjećaj kada empatije, kada ste u stvari u tuđim cipelama. I onda imate drugi pogled na stvarnost. I onda možete da imate i razumevanje za bilo kog čoveka, koliko god to zvučalo i šta god da je strašno uradio, ali kad ga sagledate iz jednog drugog ugla, vi u stvari osjećate ljubav. Zapravo dolazimo na to mesto, zato opet poredak ljubavi, dolazimo na to mesto ljubavi i prema sebi, a i prema čoveku koji je u nekoj određenoj ulogi. Onda imate potpuno jednu širu sliku. Znači, poredak vam daje jednu sistemsku širu sliku i Bert je u to uključio i tu terapiju zagrljaja, pa ljudi često pitaju, jao, pa kao, ali ja tamo moram da se grlim sa nepoznatim ljudima, to je isto vrlo često, onako kao, potpuno im je sumanuto da to rade, ali taj zagrljaj koji se dešava je zapravo element koji označava da ste se vi povezali sa tim delom koji je na neki način odsečen ili isključen. Mislim, ne morate vi da, mm-hmm, dešava se i da se ljudi ne zagrle, zavisi šta je tema, ali taj zagrlj zapravo predstavlja integraciju. Ali to nije ovo, to nema veze sa ovim grljenjem drveća i to što je grljenje neka... Pa mislim, ako neko osjeća da mu prije da se grli s drvećem, to je isto u redu. Mislim, terapija, da kažemo, da, isto jedan vid terapije, jer zapravo drvo ima, da kažemo, taj protok informacija koje su zapravo čine da se čovjek dobro osjeća, odnosno umiruje nam nervni sistem. Da, uzemljenje putem drveta. Da. Stvari, na taj način se nekako čovjek i uzemlja, tako putem ruku kad... Da. Kao da si stavi ono, kaže, pecka me, i ovde su bile teme isto, pričala se o tome, imam ono, statički elektricitet, osjećam, pa se samo uzemljim u saksiju neku i kao prestane, eto. Da, apsolutno. Slažem se, tako da ako neko mi prija da grli drvić, to je isto sasvim u redu, ali opet taj element povezivanja, mm-hmm, odnosno taj zagrljaj, mm-hmm, ima veze sa, da kažemo, ono što mi zovemo isceljivanje ili povezivanjem u jednu celinu. Što mene zanima, ovako, nije off topic, ali onako na širem planu, jer si pomenula isto naš narod, pa kao jedna od stavki je ta problem sa prijemom. Kao, mm-hmm, lakše ćemo dati nego primiti. I sad u toj priči ordera, porodičnih konstelacija sistemskih, pričamo i o tim praslikama, arhetipovima, o ulogama, i zanima me sad,
na osnovu tvog nekog iskustva i rada sa, uglavnom, pretpostavljam su to naši ljudi, kao od ljudi odavde. Sad ima i Rusa, ali da. Da. Neki bi rekli to su naši. Pa jesu, da jesu. U nekom smislu. Da li postoji nešto, evo recimo, ajde da se dotaknemo neke istorije našeg naroda, ne neke daleke, nego recimo samo posljednjih 100-150 godina, pa neka stradanja, jel si nekad razmišljala na temu toga zbog čega recimo taj arhetip tog nekog masovnog stradanja koji se tiče našeg naroda? Da, jesam, u smislu nekog sistemskog posmatranja, vi svakako treba da učite neke elemente istorije da biste mogli da prepoznate u radu koji je to istorijski trenutak. Jer nešto pokaže polje i onda vi morate da pitate, da kažemo, klijenta šta se desilo ili da li je neko učestvovao u ratu, da li je bila neka poplava ili nešto tome slično. Pa najgora stvar za uopšte porodicu i za jednu naciju je rat. Zato što rat ne utiče samo na čoveka koji je bio u ratu, nego utiče na jedno potpuno razaranje porodičnog sistema i te porodice i tog muža ili oca koji je bio, on više nije isti čovek kada se vrati. Oni su čuveni posttraumatski stres koji je isto vrlo kod nas zastupljen, pa se onda odnosi na recimo ili na sina ili na unuke ili zavisi u kom delu, ali ta neka, da kažemo, celovita slika je zapravo da mi ovde na svakih 10-15 godina imamo neki rat i postoji jako velika potreba da se te stvari rešavaju i da se iscele i da tu može biti recimo problem. I meni se porodični raspored zbog toga sviđa što mi daje, što sa njim mogu da se rade stvarno ozbiljne traume. Mm-hmm. Ozbiljne porodične i lične traume. Da, znači... Kao metoda. Da li si imala nekada u praksi svojoj nekoga ko vuče traumu, a koja se tiče recimo tih dešavanja, možda ne znam, možda ne prethodna generacija, nego dve, tri generacije nazad, tamo neki drugi svetski rat, prvi svetski rat ili tako nešto. Pa to su vrlo česte teme gde su ljudi, da kažemo, streljani, pa onda vidite recimo u polju svi vam polegaju, mislim i tako dalje. Na radionici, ja? Da, na radionici, pa onda pitate koji je to rat, pa onda stavite, da kažemo, predstavnika za Nemca i onda vidite da tu sad kreće dinamika, pa ko je, da kažemo, žrtva, to je isto, da kažemo, transgeneracijska trauma, počinioci i žrtve i ta dinamika, kroz vreme i oni se u nama bore. Znači, počinioci i žrtva, ako smo imali, recimo, neka stradanja dve, tri generacije unazad, mi istovremeno imamo i počinioca i žrtvu. I onda se, da kažemo, postajemo ambivalentni, jer se oni stalno smenjuju u nama dok im se ne da mesto. Znači, kada oni dobiju svoje mesto, oni se na neki način izmire koliko je to moguće. A na koje, taj termin dobiju svoje mesto, na koji način? Pa budu viđeni, znači imamo sad, uveli smo Nemca i sad neko je ubijen i sad Nemac dobije svoje mesto kao ubica, a ovaj dobije svoje mesto kao žrtva i oni se na tom nivou, odnosno ako... ubica se recimo u tom slučaju ne može se kaže izvini, ali pokloni žrtvi ili prizna šta je uradio, istina izađe na videlo i vi tu imate neko pomirenje. I onda kroz pretke, odnosno kroz potomke, imate dalje to pomirenje na tom nivou. Onda se oni više na neki način ne ratuju u vama. Aha, znači ne nosimo više taj arhetip. Ne nosimo više taj arhetip. Te dinamike borbe, da. Da. A čini mi se da je Hellinger rekao da isto tako kako treba se pokloniti i žrtvi, da se poklanja i dželatu. U tom smislu da se i njemu nalazi mesto da, u toj da, borbi, da, je li tako? Da, da, u tom, mislim, zavisi od situacije, kako da kažem, ali uglavnom, da on dobije svoje mesto. Mislim, da dobije svoje mesto kao čelat. To je teško mesto za predstavnika, ali, kako da kažem, i prvi princip porodične konstelacije je priznati ono što jeste, odnosno da onog momenta, da istina izađe na videlo, jer nas istina u tom smislu oslobađa kakva god daje, jer onda se oslobodi ta energija i ja više ne moram da se pitam šta je bilo ko je to uradio, da muljam ili da imam neku vrstu ambivalencije u sebi, da se u određenoj situaciji ponašam kao dželat, a u određenoj situaciji se ponašam kao žrtva. To je ta dinamika. Znači ne igram više tu igru. Ne igram više tu igru, da. Aha, znači drugim rečima, recimo dolazim ja ili neko, osoba X,
sa nekom temom tog tipa. Ima taj nerešeni arhetip žrtve i dželate. Mm-hmm. Ima neprestanu borbu koja je uzrok, recimo, njegovih teskoba, patnji, ono, zbunjenosti u životu ili već čega. I nakon radionice, mm-hmm. nakon rešavanja toga postavljanja, odnosno to što ti kažeš viđenje, vidim i žrtvu, vidim dželata, mi nalazimo smiraj u tom smislu. Nekom, odnosno, prestaje ta vrsta igre, je li tako? Da, prestaje ta dinamika u nama. Mhm. Mislim, to je u stvari ključ. I to je u stvari taj prostor za isceljivanje. Koje je ostale, evo, ja sam uzeo ovako možda ekstreman primjer. Pa dobro, vidi, to je deo života. Da, razumem, ali recimo, evo, iz prakse tvoje, šta sve može da se tretira? Pa, jel dolazi svašta, neko sa banalnim nekim temama? Banalne, mislim, nijedna tema nam, mislim, može da izgleda banalno, ali evo, imamo, na primjer, dečije radove, dete, imali smo skoro pre 2-3 nedelje, dete neće da ide u školu i onda iza toga ima celu porodičnu istoriju, zašto ima otpor prema školi, mislim, potpuno jedna, ono, isto je tako bila ta dinamika, ubice i žrtve, i onda dete na kraju zagrlilo tu školu, ali sve vreme, da kažemo, dajem sad taj ekstremni, mislim, primjer, sve, može ne, to je životni primjer. To je životni primjer, ili kao imam problem sa, ne znam, sa jezicima, sa italijanskim, često u radovima stižemo i do raznih, nekad možemo da stignemo i do, da kažemo, prošlih života, nije često, ali uglavnom imamo puno problema u ovom životu, pa tek onda kad to, da kažemo, dođemo do tih nekih, ono, prođemo te arhetipove, onda možemo da se bavimo nekim drugim stvarima, ali zapravo, mislim, razne su traume, ali poenta je, u stvari, akcenat je ovde na nesvesnom i na ono što mi ne znamo i ono što zovemo porodične tajne, jer porodične tajne deluju kao neka vrsta, da kažemo, korova ili otrova za porodicu, jer one zadržavaju energiju da se o tome ne priča, o tome se ćuti, ili se ispriča neka varijanta u porodici koja je, naravno, light varijanta. Da, ono, romantizovana. Tako je, romantizovana, da. Romantizovana varijanta nekog života našeg pretka, ili se o tome uopšte ne priča. To se nije desilo. Mm-hmm. Tako da, tu već imate, da kažemo, neke jasne naznake da tu postoji neka porodična tajna, i onda ono što je takođe zanimljivo jeste da svi u porodici imamo sve. Znači, koliko god, to je isto jedno, da kažemo, oslobađajuće ljudsko iskustvo, da, ma ne, moja porodica je divna ili nema tih problema, bukvalno, možda nemate sad na prvoj generaciji, ali na drugoj, trećoj, petoj, već imate i ubistva, i abortuse, i inceste, i, da kažemo, silovanja, i razne druge, čedomorstvo, mislim, jako puno tih stvari koje zapravo nisu viđene, možda ne na ovoj generaciji, ali sigurno unazad nekoliko generacija. Mm-hmm. Da, da, to, mislim, sad pričaš škola, dete zavljuje da škola, kao primjer škola, to je lepo, lagano, to ću staviti u naslov, da li je to moguće da dete danas zagrli školu, a kao kažeš, problemi su, eto, ono, dželati, žrtva iz neke treće generacije. E sad, znaš što mene zanima, sad recimo, evo, kažeš porodične tajne. Uh-huh. Da je zasnovano dosta toga na porodičnim tajnama o kojima se ćuti, ili vezano za koje je ispričana neka priča koja je light, ono, romantizovana, kako rekao smo. A recimo, evo, pitanje za novaj narod, na primjer, stratišta neka iz Drugog svjetskog rata, pa neki, da ne pominjem sada tamo, Jadovno, Jasenovac, i to je nešto, ne znam da si imala prilike u praksi, ovo je teška tema, ali je i tema koja je realnost neka i ljudska je, i to je, kažem, bila jedna, ono, zabranjena tema u nekoj meri dugo godina nakon toga da bi se očuvala neki društveni mir ili već šta, i recimo, da li si imala u svojoj praksi susrete sa klijentima koji imaju veze sa tim? Da. Znači, gde je ono, nije se pričalo o tome, a recimo stradali su ljudi tako listom, to, mislim, ono, na osnovu onoga što se da pročitati iz raznih izvora, je bilo tu dosta žrtava koji su, eto, stradali na taj način.
ja sam kako da nisam. Tu je najvažnije da žrtve budu viđene. Mm-hmm. Odnosno, kroz te predstavnike, to je ono što, da se vratimo na početak, ja te vidim ili ja vas vidim. Jako je, u tom smislu im se daje mesto, da one budu viđene i da mi znamo da je neki naš predak umro ili je bio, recimo, ugušen u Jasenovcu sa tim mm-hmm. ljudima zajedno. I bitno je da se njima u tom smislu da mesto u našem srcu i na taj način mi izlazimo iz te identifikacije. Aha. Poklonom ili zahvalnošću, jer da nije bilo njih, ne bi bilo ni nas. I onog momenta kada im se poklonimo i zahvalimo i vidimo ih, tada u stvari možemo da uzmemo svoj život u svoje ruke. A recimo, koje je tvoje mišljenje, pošto, pazite, teme koje smo načeli, to se na nekom institucionalnom smislu, na državnom planu, se uvek licitira tim nekim brojkama i nešto, uvek se koristi za neke političke poene, znači, pričamo u kolektivnom smislu, da li je moguće lečiti to time što bi se stvarno odala počast tim ljudima na jedan dostojanstven način, pošto ja recimo ne vidim, ali ja sam uzeo taj primjer, ali postoji u drugim zemljama isto neka stratišta, znaš, ovde ne vidim da se, sem kad politika nalaže da se stekne neki poen, evo mi ćemo ovo, ne postoji neka briga o tim žrtvama u smislu da se oda počast. Stvarno, to nije nekako deo savremene kulture, to je moj utisak neki. Da, nažalost. Ali u ratu su svi i zločinci i žrtve. Mislim, tu je jako teško, da kažemo, razabrati, jer su te sudbine toliko isprepletane, jer i često se dešava u radu i da taj vojnik sa suprotne strane, on stoji i kaže, ali ja ovo moram da radim. Mm-hmm. Ovo je moje naređenje. Znači, i on je na neki način žrtva i to je ono što je Hellinger zvao pokreti velikih masa i to je, da kažemo, jako, on je rekao da za pokrete velikih masa da bi došlo do pomirenja treba da prođe 100 godina, nažalost. Mm-hmm. Da se pogledaju, da kažemo, jedna i druga strana u tom smislu. Bilo bi divno kada bi se tim žrtvama na neki način odala počast i da budu viđeni sa sve imenima, da kažemo, koje su tu. Sad ne znam koji tačno... Da, jel to pomaže, recimo, nekim potomcima? Naravno, da. Recimo, ako bismo se mi kolektivno bili svesni toga i zaista, kako kažem, onako srdačno pristupili tome da se, recimo, tim žrtvama mnogobrojnim odavde, odande, i, bar evo, samo poslednjih 100 godina da uzmemo, jel bismo mi pomogli time energetski njihovim potomcima koji sad žive. Pa verujem da bi to bi, nisam to još radila, ali verujem da bi to bio jedan dobar, da kažemo, put u smeru tog isceljivanja, da. Mm-hmm. Da. Tako da, da ne bi bili vezani više za tu situaciju. Jer dogod su one neviđene, mi dalje vrtimo tu energiju. Mislim, mi to možemo sad da radimo u nekim, da kažemo, manjim grupama i sa ljudima koji dolaze i hvala Bogu sve više i više ima ljudi koji se bave raznim metodama i porodičnim sistemima i to, da kažemo, dosta pomaže kolektivu. Mislim, ako mi rešavamo naše lično dvorište u tom smislu, pa nas ima više, pa onda uspevamo nekako da pomirimo te, da kažemo, te pretke u nama. A kako u praksi, kako ti radiš? Jedan na jedan ili pa i jedan na jedan i u grupama, zavisi. Jednostavno, nekim ljudima je lakše da rade u grupi, nekim ljudima je lakše da rade jedan na jedan. Znači, sve zavisi od senzibiliteta ili prosto više vole da rade jedan na jedan, osjećaju se sigurnije, što je potpuno u redu, ili mogu da rade sa grupama, mada ja nikad ne govorim temu ili ne pričam posle o radu, osim ukoliko nemam dozvolu za to od klijenta da mogu nešto da kažem. Tako da i to je... Da, znači moram te pitati ono, za neke teme koje su opšte, onako. Da. Pošto si pa rekla... mislim, mogu da nabacujem primere koje mi padaju. Da, ali znači. Evo, recimo, baš smo pričali malo pre, evo, koja je zanimljiva tema, ove... Mogu svoje neke radove. Korola, histerija, mi je zovemo ovde korola, aha, da. Ja sam to, morali smo zamenica koristiti na vreme, jer je bilo zabrajeno se priča o tome. Da, zanimljivo. Da, nisam to znao. da, zamenica. Pa svi znaju ono Toyota Corolla, onako. Da, bio popularan auto, je bilo popularno, tri godine, bar dve godine bilo ono glavna tema, a vi ste
To mi je zanimljivo, i tom temom ste se bavili, kao eto radionica jedna na tu temu je bila. Pa da, u smislu da postavimo elemente da vidimo šta stoji, pošto su razne teorije bile, zašto je to korona, da li su teoretičari zavere, da li je neka istorija, da li su masoni, da li je jedna država, druga država, ne znam, Amerika, Britanija i tako dalje. I onda je to bio jedan, onako da kažemo, mali eksperiment. Birali smo papiriće, nismo znali šta smo, i onda je tu, smo radili tu metodu, taj pokret duha, gde se svi zapravo kreću bez reči. Mm-hmm. I na kraju je ono što je, da kažemo, taj rad pokazao, jeste da je zapravo cela ta korona bila vođena, da kažemo, Božijom voljom, ili ono što on zove, da kažemo, veliki duh. Jer mm-hmm. to je ono što pokreće naše individualne duše. To je ono što Hellinger zove veliki duh. Ajde, tako da kažem. Mm-hmm. To što nas pokreće u tom polju, eto, to je bilo, recimo, onako zanimljivo. Odnosno iz te perspektive, kao to je, eto, moralo se desiti tako. Da, nešto, na neki jo? Način je, da, moralo doći do neke promene mm-hmm. na energetskom nivou, tako da, ali da nije bila, da je vođena, da kažemo, tim nečim što je veće od nas. Mm-hmm. Sad, kad si rekla, sad kao pokreti, taj... Baš za tu poslednje pitanje, tvoj odgovor je bio, rekla si negde da je uz to sistemske porodične konstelacije imaju te neme, ili kako zoveš? Pokret duha se to zove. To znači da vi postavite predstavnike i nema priče, ne postavljate im nikakva pitanja, samo ih pustite da se kreću mm-hmm. po ličnom osjećaju. Odnosno, mi to kažemo prati pokret. Znači, da li ćeš da sedneš, čučneš, da li ćeš da napraviš kontakt sa nekim drugim elementom, odnosno osobom u prostoru, ili ćeš da neki, da kažemo, i plaču, neki skaču, mislim, sve zavisi od situacije, tako da to su, da kažemo, to je on radio poslednjih, da kažemo, 10 godina, i nazvao je to pokret duha, znači bez reči. Mm-hmm. I onda samo pratiš situaciju. Ono što isto meni konstelacije znače i prije, jeste što mogu da se stavim u taj položaj posmatrača i da budem potpuno, potpuno neutralna. Samo da pratim tu situaciju, i to je onako to si isceljujuće i za mene. To znači, ako ti pričaš o sebi, kao recimo ti dolaziš sa problemom na konstelaciji... Ne, nego ja kao konstelator. Aha, konstelator, aha. Da, u tom smislu. Da. Znači, posmatraš situaciju, neko dolazi sa problemom na radionicu, i recimo u okviru te radionice ti kao konstelator posmatraš... Da, posmatram situaciju bez ikakvih pretpostavki. Mm-hmm. To vam je najzdravije, da uđete u jedno stanje, u stvari, deteta. Mm-hmm. da potpuno budete neutralni i da posmatrate elemente koji se kreću i na koji način se kreću, ali ono što je najvažnije jeste odnos tih elemenata, odnosno odnos predstavnika, i to je u stvari taj odnos je najvažniji za, da kažemo, to isceljenje ili uopšte budući srećni ili zdraviji život. Da. U tom sistemu Hellingerovom, on pretpostavlja nekakva polja, je li tako? Da. Ili, dakle, tu se može posmatrati i pojedinac, ali da. Se posmatra i, recimo, može se posmatrati grupacija ljudi, kao narod, na primjer. Da. Kako se zove taj izraz... Morfogenetsko polje. Da, morfogenetsko polje, da. Morfogenetsko polje, i šta predstavlja to? Kako bismo mogli to da objasnimo ljudima? Pa, stariji narodi su zvali to akaša zapisi. Mm-hmm. Morfogenetska polja postoje individualna i postoje kolektivna, i to mi kao neka kosmička biblioteka koju ja u stvari, kao na, mislim, sad imamo dobro poređenje sa internetom. U smislu, i mene zanima neki događaj koji je vezan za, da kažemo, imam neku nameru. To je nameru, znači ja sam se uključila na internet i tražim određenu reč i onda pretražujem po toj našoj kosmičkoj biblioteci, i onda to je ta slika koju mi imamo u polju. Znači vi bukvalno dobijete zapis, kao bukvalno zapis na videu šta se desilo. Odnosno, to vam pokažu predstavnici kroz pokret, kroz govor ili kroz suze ili bilo šta drugo. I to je u stvari, kako da kažem, ta polja su zapravo zapisi koje mi čitamo.
I što smo... Da, da, u stvari, znači, to je poenta radionice, da vi izvučete informaciju iz polja, je li tako? Da, da. I onda sa tom informacijom da, da kažemo, suočimo, ako su u pitanju te suprotstavljene strane, to je taj element provokativne terapije. Mm. I onda, kada suočimo te suprotnosti, onda na taj način dolazi do iscivanja, odnosno do ozdravljenja. Šta sve može se tretira, sad smo dali neke primere, putem porodičnih konstelacija sistemskih? Pa odnosi sa decom, zdravstveni problemi, ljubavni problemi, odnosno partnerski problemi, zdravlje, vaši lični, da kažemo, emocije, neki određeni naboj, strahovi, bilo koja emocija koja vam pravi, recimo, strah od javnog nastupa. Mislim, bukvalno šta god vam... Znači, čak i životinje. U smislu, odnosi sa kućnim ljubimcima ili oni su deo, oni isto pripadaju porodičnom sistemu i mogu da, pošto je to... To su ljubimci o kojima mi brinemo i samim tim oni ulaze u naše porodično polje, da. Tako da i sa njima može da se radi i kroz njih. Znači, otprilike sve što može da vam padne na pamet. Onda mogu da se radi i unutrašnje konstelacije u smislu odnos sa vašim unutrašnjim detetom. Vi sa, ne znam, 2, 3, 4, 5 godina. Mislim, jednostavno, to je onako baš jedna... Mislim, meni se sviđa zbog toga zato što daje tu širinu. Mm-hmm. Zapravo, sve što vam padne na pamet. I... posao, recimo, biznis konstelacije, tu isto postoji taj odnos hijerarhija, ne znam, šef, direktor, izvršni vlasnik i tako dalje. Znači, možete da postavite to i za, da kažemo, za neki biznis ili neka pitanja ili u smislu poslovnog partnera ili bilo kakvog partnera na tom, u tom smislu. Tako da što god da ti pade napadem. Dobro, dobro. To da imam na umu, da znam. Pa da, sada mislim. Razne su stvarne teme. Mislim, evo, ne znam, je bila i neka tema, ne znam, moja, evo, recimo, jedna od zanimljivih tema jeste moja neobuzdana želja da jedem slatkiše. Recimo i to. Pa to bi bilo, da, nije to uopšte... Pa ne, mislim, naravno, rad sa, u smislu, da, gubljanjem telesne, odnosno sa povećanjem telesne težine, zdravstveni problem, da. I je li uspešna radionica bila? jeste, da, mislim, da, sad ta devojka je javila da više nema tu, da se ta, da kažemo, neobuzdana želja za slatkišima smanjila, sad navodim, mislim, ali stvarno mogu, onda isto odnos sa, mislim, sa mačkom, eto, koja, ili sa psom koji se ponaša na čudan način, ono, ne, ili neposlušan, ili se dere, ili, mislim, razne, odnos sa decom. I recimo, evo, ajde, baš ovo me interesuje, neobuzdana želja za konzumiranje slatkiše, da. To ima neke, ono, korene u nekim odnosima, možda... Da, zato što je hrana vezana za emocije. Mm-hmm. I onda bilo koje, da kažemo, preterani unos hrane ili opet biranjem jednog tipa hrane, kao što su u ovom slučaju slatkiši, mi zapravo pravimo, kako da kažem, potiskujemo neku određenu emociju i onda hoćemo na neki način da je se rešimo jedući slatkiš. Da. ili preterani hoćemo da se zatrpamo nečim, da ne osjećamo nešto ili, mislim, bilo koji odnos sa hranom ili čak i mislim, suprotnost, odnosno anoreksija isto može da ima korene u tim nekim emotivnim odnosima, jer u stvari emocije su te koje su vrlo važne za naš razvoj i je, mislim da bi definitivno u školama trebala da se uvede kao predmet empatija. Mm-hmm. I uopšte, to bi bilo jako bitno da se deca od ranih nogu uče, da kažemo, to empatiji ili etici, zato što vi sve što radite, šta god da proizvodite ili kreirate, vi morate imati na umu empatiju, znači taj odnos prema čoveku, da to ne šteti čoveku, i prema prirodi. To su dve, da kažemo, najvažnije stvari. I da se vaš ceo život ili biznis zasniva na tome, da se pomogne čoveku, da se pomogne prirodi. Mhm. Da, to se ne uči u školi. to se slažem, ni onda kad sam ja išao u školu, a ne vidim ni sada da je nešto bolje. Ali nije li to teško pomiriti sad, dete ide u školu, ne priča se o tome, detetu se nameću neki drugi etaloni, na primer, da ti
nagrada, idi pobedi, budi mm-hmm. najbolji, dobi najvišu ocenu, to nema baš puno veze sa empatijom. To znači, ako ti treba pobediš, to znači treba neko da izgubi. Da. Znači, da. To baš nije baš u skladu sa... Dobro, to je onako moja ideja, lično. Super ti ideja, ja, da, ako budeš nekad bila, imala bilo kakvu funkciju u obrazovnom sistemu, ja te podržavam. Da. Za kraj mi reci, gde se održava, odnosno kako ljudi da dođu do vas i šta, gde se odigravaju radionice, koliko puta, nedeljno, pardon, je li moguće to online ili je isključivo uživo se? Pa uživo se radi, osim u nekim ekstremnim situacijama, može da se radi online, ali nemamo baš sad, pošto mi trebaju učesnici, ja ne mogu sad da imam 10 online radova, mislim, mogu da imam mm-hmm. jedan ili dva, da bi prosto imala ljude. Mi to održavamo jednomesečno u Dositevoj 51, tu imamo prostor, tako da ljudi mogu da se jave putem društvenih mreža. Ostavit ću ja u opisu. Da, društvenih mreža sve. I to je to. Da, to je to, konstelacija. Mislim, svakako, mi ćemo priču nastaviti u nekog drugog puta, ali i na teme druge, neke koje se ne tiču samo porodičnih konstelacija. Ja sam namerno samo rekao, čisto da zagolica maštu, da ti ipak si do porodičnih konstelacija došao kroz neke iskustva iz drugih nekih sistema da, koji su, tako da meni recimo kao nekom ko bi gledao ovakvu emisiju i čuo ove informacije o nekom, mi znači to da si ipak i u puno nekih oblasti si se okušala i prošla kroz neke stvari i između ostalog i porodične konstelacije su nešto čime se sada baviš. Pa da, one u stvari imaju tu sposobnost divnu da objedine. Da objedine zapravo sve to što sam do sad radila. Nekako imaju taj objedinjujući faktor i vrlo su kreativni. Dobro, svakako si neko, kako se to kaže sad u jednom rečju, empatičnost, znači potrebna empatija da bi se bavio čovek time, nameštanjem kosti ipak... Potrebna ljubav prema čoveku, da, svakako, bez toga nema, mislim, bez toga nema ništa i samim tim, na neki način, ta empatija je neophodna kad vas dirne ljudska sudbina. Naravno da mi se nekad i dešava u toj ulozi da ja, da kažemo, zaplačem. Nije da me to povuče, ali definitivno i zaplačem kad me gane, prosto me gane ljudska sudbina. Tako da u tom smislu je dobar porodični raspored, kao što sam već spomenula, za taj osjećaj kako je ono drugom. Znači kako se onaj drugi osjeća. Da, iz pozicije konstelatora ti vidiš... Pa ne samo ja, nego i učesnici mogu da budu, mogu da budu neko drugi. I to je u stvari, to je da kažem bogatstvo jedno. Da. Da, nakon ovoga, mislim, ovde se nije ranije znalo, prilično je moderna ova metodologija kod nas, mislim, nije nešto što... Razvijela se u 70-ih i 80-ih, sad koliko mislim. Da, nema na svakom, na svakom ćošku, ali... Da. Dakle, ostaće ovaj svet bez porodičnih tajni. Da, što da, je da. Dobro, konačno. Da. Ovaj, razakrala se zemlja, raju da se sve tajne znaju. Da. Hvala ti puno na ovim podeljenim informacijama, lepim. Dositeva 51 da. Je mesto gde se okupljate jednomesečno. Tako. Koliko ja vidim, bit će to i više puta mesečno. Pa dobro, za sad, za sad je... Mislim, možda sam nekad i u Novom Sadu, ali da. Da, tako da hvala ti što si me ugostio, baš je prijatno ovde i prijatan razgovor. Nastavit ću mi, bilo mi zadovoljstvo, ja ću još jednom ostaviti Svetlanine podatke koga zanima order, odnosno porodične konstelacije, javite se i ako vam se dopao ovaj razgovor kao i naš rad, uopšte podelite ovo sa prijateljima, porodicom, lajkujte, subscribeujte se i pozdrav od Svetlane i mene. Hvala. Hvala. Prijetno.